Istraživanja govore da je više od 2000 roditelja izrazilo sumnju da je njihovo dete u porodilištima u Srbiji ukradeno, a dužnost države da to ispita jeste uslovljena pravom na porodični život koje je garantovano Ustavom i zakonima, ali i presudom Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu iz 2013. godine. Takozvani predlog zakona o nestalim bebama nedavno se našao i pred poslanicima Skupštine Srbije, a u javnosti su se u prethodnom periodu mogle čuti primedbe da ovakvim zakonom roditelji neće moći da dođu do istine, pa nas je sa tim u vezi zanimalo verujete li da će se razrešiti slučajevi nestalih beba u Srbiji. Da li verujete da će se rešiti u Srbiji slučaj nestalih beba? Pa nadam se da će se rešiti, pošto toga dosta ima i ja sam jedan od tih slučajeva. Kako je vaša priča? Moja priča, prvo ja sam Predrag iz Novog Bečeja, to znate. Rođen sam 53. u Banovićima kod Tuzle. Ta bolnica je poznata, kao sam se raspitao, po prodaji deca, beba, posle rata. I moj najstariji brat, trojke smo rođeni, Milorad, je, kažu, umreo, nestao, šta znam, uno vreme, nesrećan sam, malo sam bio, šalim se. Međutim, pre dve godine pojavi se slika, fotografija na jednoj televiziji ovdje dole na Čardik, kod nas, gde žena vidjela majku i nas tri bebe, sliku koju ja imam. Niko više, osim moje majke i mene, nije imao tu sliku. Znači, neka mogućnost postoji da je taj koji je otkupio tu bebu sad nešto traži ili nešto. Tako da će se raspiti da vidim šta je i nadam se da će se to završiti sve, svima. Jer dosta ima tih slučajeva da su nestale bebe, zamenute ili šta ja znam. Dakle, to je nešto što se dešava tu među nama, nije nešto što vidimo na filmovima, ali tako? Nije, daleko od filma je ovo. Film je na osnovu toga i snimljen, najverovatnije. Povodom toga je snimljen su filmove i tragedije i drame, šta ja znam da ne pričam mnogo. E, to je to. Da li verujete da će se rešiti slučaj nestalih beba u Srbiji? Ne verujem. Mislite da to predugo traje? To je predugo, predaleko. Mislim lično da su to previše na visokim položajima ti glavni, kojima se neće ništa uraditi. Srećom, meni se nije desilo, niti iko mom koga poznajem, ali to je strašno. Ti 9 mjeseci, ti si još mlada, ne znaš, ti 9 mjeseci nosiš dete i onda ti ga neko uzme, ili dvojke. Koliko znam, i dvojke su uzimali, blizance su uzimali. Pa to je strašno, to je samo za smrtnu kaznu. Da li verujete da će se u Srbiji rešiti slučaj nestalih beba? Pa verujem, to se svugdje dešava. Da li verujete da će se rešiti slučaj nestalih beba u Srbiji? Pa nisam baš optimista, zato što to je jako dugo već vremena traje, još iz mojih mladih dana, već tada se tako nešto pojavljivalo i sporo to napreduje. Ja mislim da se to tako vešto radi, da se svi tragovi izbrišu. Dakle, verujete da se tom izgubio trag i da na neki način nema nada? Da, verujem, jer tolike godine, ja sam prešao 70, to još ništa se nije uradilo da napreduje. Ti roditelji su veoma ogorčeni, ja to pratim na televiziji, gledam i mišljenja roditelja i sve to i ne vidim da tu ima negde pomaka. To vam je slično kao ono na Kosovu, što su naši ljudi izginuli, pa ne može da se dokaže, znate. Tu iza toga stoje vrlo pametni mozgovi i to oni dobro isplaniraju i urade. Tako da se teško uđe u trake.